Dobro. Ljubav, se čujemo, sam sekundar, nađem gde mi je telefon, da uključim štopericu. Ok. A, treba da utišem telefon da mi ne zvoni. Sam sekund. Jep. Kliknuto. I još jedan telefon da utišem. Očito nisam bio baš sasvim spreman, evo nas. Dakle, gde smo stali? Sjetite se priče koju sam pričao prošli put, a to je bilo juče, pa se i ja još uvek sećam te priče. A u pitanju su Kirchhoffovi zakoni. Dakle, Kirchhoffov zakon za struje, KZS, i Kirchhoffov zakon za napone, KZN. I oni su mi bili dosta važni jer mi oni rešavaju električna kola. Jer oni mi govore sve što se može reći o međusobnoj povezanosti elemenata. Element sam za sebe je stand-alone, dakle on ima svoju karakteristiku elementa, međutim on znači samo ako se poveže u društvo, a to društvo se zove električno kolo, a društva za koje važe Kirchhoffovi zakoni za struje i napone su električna kola. Dakle njih, kažemo ok, ja mogu da analiziram sistem kao električno kolo ako ova dva zakona važe, ako postoje nekakve interkonekcije itd. I da bih pojednostavio i formalizovao stvari, dakle da bih formalizovao što pojednostavljuje računarima stvari, uveo sam matricu A0 za početak, a to je matrica incidencije. Šta je sa čime povezano? Ok, cute. I onda sam vam rekao da je rang te matrice u ovom konkretnom slučaju 2. U principu, rang te matrice bi trebalo da bude, ako je potpuno regularno kolo, nn-1, gde je nn broj čvora. Međutim, ne mora da bude tako. Može matrica A da ima deficient rank. Kada se to događa? Ako je graf raspadnut. Međutim, pokazat ću vam još nekoliko patoloških slučajeva posle. Dakle, za sada da smatramo da je nn-1 rang te matrice. Dakle, da je matrica skoro punog ranga, odnosno da je matrica A, kada izbacite ovaj poslednji row, poslednju vrstu, koja je linearno zavisna, punog ranga. Dakle, da ima rang koliko ima vrsta, pošto obično kolone ima više. Dakle, to je to, matrica punog ranga. I Kirchhoffov zakon za struje u matričnoj formi možete da izradite ovako. Ovo je jako lepo za teorijska pisanja, međutim, ono što vi treba da znate, to je da te matrice imaju svoju dimenziju. Dakle, da imate zapravo da ovo jednačine je A koji ima dimenziju nn-1 puta nb puta i koji ima dimenziju koliko? Ima nb vrsta puta jednu kolonu je jednako nula, a koliko tih nula ima? Broj tih nula je jako važan, zato što je to broj jednačine. Njih će biti nn-1. Dakle, ukupno imate nn-1 jednačinu. I pogledajte, kada množite ove dve matrice, unutrašnje dimenzije se pojedu nb i nb, ostane nn-1 puta, dakle, nn-1, evo ga ovde, puta 1. Dakle, u pitanju je nn-1 vrsta i jedna kolona. Dakle, i ostane vam nn-1 puta 1, dakle, to je ono što imate kao rezultat. Ok, vi se pitate šta s tim? Šta je, mislim, nešto sam vam novo rekao što niste čuli na osnovama elektrotehnike? Pa, ne baš. Međutim, ovde možete mnoge stvari da otkrijete. Te stvari koje možete da otkrijete, tu sad ulazim u početak ovog časa, ovog predavanja, mada nisam mislio da ću sada to dogoditi. E sad vidimo kako će da ide sa novom hemikalijom brisanja, a možda će i nova krpa biti zgodna. Ovde sam napisao parser kao ideju za projekat. Dakle, šta radi parser? Ako nekog interesuje, nek se javi. Pa ja već taj parser imam, ali može da pogleda, proba da napiše parser, pa pričamo oko toga kako da napravimo parser i tako dalje, tako dalje. Dakle, potencijalno proširenja su moguće i unapređenje. Posle ću da vam ispričam za parser još jedan patološki problem koji treba da sklonite kada radite parser. Jedno kolo ću da vam nacrtam koje je patološko, ako ne zaboravim, pošto tih patoloških kola ima puno, možda bi mogao da... Sad čas ne valja hemikalija, čas ne valja krpa. Tih kola ima puno. Čekajte negde da nacrtam to kolo da ne zaboravim. To kolo izgleda ovako. Pardon. Ovako. Ovde ide čvorić, i ovde ide grana, i ovde ide grana. Ok. Posle ću od tog kola da vam pričam. Dakle, to je Kirchhoffov zakon za struje. E sad, kakve veze Kirchhoffov zakon za struje ima i zašto sam ovde oslobodio prostor da vam nešto pišem? Pogledajte ovako. Vi imate jednačine koje kaže A puta I je jednako nula. Evo je A matrica, evo I matrica, dakle ovo je A nula matrica, nema veze. Evo je A matrica puta I matrica, treba da budu jednake dve. Kako ove jednačine reaguju na linearno kombinovanje? Ne reaguju.
Zašto? Zato što ako vi uzmete ovu jednačinu i linearno iskombinujete sa ovom, ovde su vam nule. Dakle, šta znači linearno kombinovanje? Uzmete ovu pa dodate na ovu, nulu ste sa desne strane dodali na nulu pa ste opet dobili nulu. Ovu pomnožite sa nekim koeficijentom, dodate na ovu ili na tu pomnoženu s nekim 0,0. Dakle, činjenica da su jednačine homogene pravi ovaj sistem jednačina imunim na linearno kombinovanje vrsta. Ok, to je ono što meni treba. I sad šta ću da uradim? Ja ću ovu matricu A, dakle ne ovu A0, nego matricu A, ovo je meni napomena šta treba da radim, a matrica A mi zapravo više ne treba, pa mogu i tu da oslobodim svoj prostor, ali ajde, neću sada to da brišem jer ću zamazati dole. Ja ću da uradim sledeću stvar, ovu matricu A ću da sredem na row echelon form. Dakle, to prvo da uvedemo pojam, to je row echelon, nije ovako, nego je... Ovo hemija za brisanje ne da radi dobro, nego radi i suviše dobro. I pritom neću čak ni da radim row echelon form, nego ću da radim reduced row echelon. Ovo zvuči kao predavanje iz matematike. Prvo dosadno je, a s druge strane ne znate kuda idemo i šta hoćemo da uradimo. Šta je svođenje na row echelon form? Svođenje matrice na row echelon form je performing, izvođenje linearnih kombinacija vrsta sa ciljem da izvršite nešto što se u moje doba zvalo Gauss-Jordanova eliminacija. Da izrazite promenljive ove, 1, 2, 3, tim redom, dakle idemo sa ciljem da jednu po jednu izrazimo funkcije ostalih. Ok, nije vam još uvek jasno, sad će vam biti jasno. Šta ću ja da uradim? Dakle, moj cilj je da dobijem nešto što ima ovde jedinicu i ovo meni kaže, aha, ovo je jednako minus ovo, minus ovo, minus ovo i to je to. Zato što, šta mi kaže ta jednačina? Da je i1 plus i2 plus i3 plus i4 jednako 0. Dakle, ta mi jednačina kaže da je i1, ona mi je rešena po i1. Ok, to je to. E sad sledeća stvar je, mogu li da rešim ovu jednačinu po i2 drugu? Ne mogu. Solid gone. Zašto? Zato što ovde nema pivota. Ali ovde mogu. Dakle, ovde mogu da uzmem i onda ću da transformišem matricu i to ću da je transformišem u prvom koraku, da ovde bude 1, 1, 1, 1, tačka, tačka, tačka. 7 ih ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. U redu je. I onda ću ovu dole da pomnožim sa minus 1. Dakle, tačka, tačka, ovde će da bude 1, onda će ovde da bude 1, ovde će bude minus 1, minus 1, još 1, minus 1. Ok. Sljedeći korak, i ovo vam je već row echelon form. Dakle, evo, ja sam već dobio row echelon form. U tom row echelon form, dakle, imam ešalon. Ta ešalon mi čini prvo ova jedinica, to je pivot, i ova druga jedinica koja je pivot. Aha. Dakle, ja mogu da rešim ovu, već mi je zapravo suštinski rešen, sistem jednačina po i 1 i po i 3, dakle jedinica i trojka. Posle ćete da vidite značaj toga. Ok, šta je sledeća stvar? Sledeća stvar je da od ovog row echelon forma ja pokušam da dobijem reduced row echelon forma. A šta znači to? To znači da izbacim i ovu jedinicu, dakle da sa ovim pivotom izbijem i sve gore. Dakle, vi ste prvo radili Gaussovu eliminaciju da pobijete sve što se nalazi ispod. Ovde je već srećna okolnost bila da nije postojalo ništa. A sledeći korak je da radite Jordanov deo Gauss-Jordanove eliminacije, da pucate na gore, da počistite sve. Kako ću ja da počistim na gore? Počistit ću ovako. Dakle, evo nas, 1, 1, pa sad ću od ovaj donji row da oduzmem od gornjeg rowa. Pa će ovde da bude 0, pa će ovde da bude 0, pa će ovde da bude 1, 1, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? Super. Onda, ovde je tačka, ovde je tačka, ovde je 1, ovde je 1, ovde je minus 1, ovde je minus 1, ovde je minus 1. E sad, ako sam ja to dobro napisao, to bi bilo to. E, super, to je to. Šta je ovo? Ovo je reduced row echelon form, RRF, od matrice A. Ok, to je to. I sad imam dva pivota, evo ga ovaj, ispod njega je 0. Dakle, ovde gore, ako baš hoćete da budem politika ili korekt, da ne kažem konzistentan, mada konzistentnost i politika ne idu u jednu rečenicu zajedno. Dakle, evo nas, ovde neka bude tačka i ovde neka bude tačka, dakle da simboliše 0. Drugi pivot koji imam je ovaj ovde.
I kao što vidite, njega nema u gornjoj jednačini. Šta mi ove jednačine kažu kad ja njih prepakujem iz kodirane zone matrica u zonu stroja i napada? Pa pogledajte, ovo mi kaže prva jednačina da je I1 jednako. Sad ću da prebacim na desnu stranu. Dakle, ovo mi je i dalje neka transformacija matrice A. Dakle, ovo neka bude matrica A1, a neka ovo bude A2. Međutim, šta je važilo? A1 puta I je bilo jednako nuli. Zašto? Zato što sam ja linerno kombinovao jednačine, pa kad ih linerno kombinujem, s desne strane su nule, pa opet ostanu nula. Takođe će mi i A2 puta I biti jednako nuli, i koliko god puta ja radio takve transformacije, meni će to da bude jednako nulu. Ok, sad ja uzmem ovo, pomnožim sa I, to ja mogu da uradim u glavi, mislim da nije big deal ni za vas da to uradite. I šta ću dobijem? Ovde mi dođe I2, evo ga ovako, I1, I2, I3, I4, I5, I6, I7. I sad, dakle, dobijem da je to minus I2, pa onda ide minus I5, minus I6, minus I7. Dakle, 7, 6, 5, 2. Ok, super. A druga jednačina mi kaže da je I3 jednako, evo ga, to je minus I4, plus I5, plus I6, plus I7. Čekaj ovako. Šta meni ove jednačine govore? I šta su ove jednačine meni otkrile? Ovo mi deluje kao totalno idiotski čas vežbanja iz osnova elektrotehnike. Međutim, nije. Vidite šta je. I1 i I3 su struje koje dobijate kao linearno zavisne od ostalih struje. Ja struje pod brojevima 2, 5, 6, 7 i ova ovde četvorka mogu da biram kako meni se ćefne, kako meni pade na pamet. Dakle, to Kirchhoffov zakon za struje njih ne ograničava. Kirchhoffov zakon za struje, za ovako povezano kolo, meni kaže koja je veza, kakve mogu da budu ove dve struje. Koliko će mi takvih jednačina dati Kirchhoffov zakon za struje ako je kolo regularno, ako je rang matrice nn-1? On će mi takvih jednačina dati nn-1. Dobro. E, a sad se setite osnova elektrotehnike. I šta kaže osnova elektrotehnike? Ako se sjećate, tamo je bio jedan omiljeni metod koji sam baš danas, pošto sam razmišljao kako ću to da vam ispredajem, i onda sam se zapitao, a zašto ja to vam uopšte predajem? Koliko sam ja puta za ovih 30 godina i pola mog radnog staža, da, 30 i po godina radnog staža, koliko sam ja puta iskoristio metod konturnih struja? Evo odmah da vam kažem, tačno nijedno. Dakle, nijednom nisam koristio konturne struje, nijednom nisam nacrtao stablo grafa. Zašto je to tako? Pa evo zbog ovoga. Zbog ovoga što vam sada pričam. Zato što je to sve svedeno na linearnu algebru. Linearna algebra vam uradi taj posao. Pogledajte sad šta sam ja uradio sa ovim Gaussovom eliminacijom. Ja sam odredio stablo grafa. Kako sam odredio stablo grafa? Pa sećate se, struje stabla su date kao linearne kombinacije struja spojenica. Struje spojenice, kako god hoćete, možete da izmislite, ali struje stabla ispadaju kao rezultat. Dakle, šta vam je stablo grafa na ovaj način? Evo je grana 1. Grana 2 nije mogla da bude stablo grafa. Zašto? Zato što, evo je ovde, dakle, imate nulu, nije pivot. Dakle, prvi sledeći pivot koji dolazi u obzir je grana stabla. Evo je trojka, i to je to. I dobili smo stablo. Dakle, vi možete da dobijete stablo grafa ne metodom gledanja, crtanja, pisanja i vizualizacije, koja može da se uprogramira, ali nema potrebe da programirate to. Linearna algebra vam uradi posao. Linearna algebra vam je ovde rekla da su vam spojnice 2, 4, dakle spojnice su, dakle kažemo ovako, j vektor, ako hoćete baš da ga definišete, evo da definišemo ovde, će mi u konkretnom slučaju biti struje I2, I4, I5, I6 i I7. I to su vam spojnice, dakle 2, 4, 5, 6, 7 jeste 5 komada, a dve su vam grane stabla. Dakle, nađu ste stablo primjenom linearne algebre. Ok. A zašto mi je ova priča bila u ovom momentu važna? E, moram sada da se prebacim da vam pokažem kako se to radi u praksi. Naravno, potpuno mi je jasno da za ovakva kola ja to neću da radim ručno, niti za bilo kakva kola ću neću da radim ručno. Samo sačekajte sada da ja promenim prozor koji se prikazuje. Dakle, idem na prozor, ali ne na ovaj prozor, nego samo vidim koji je prozor ovde aktualan. Samo sekund, samo sekund, samo sekund. Aha, evo ga, tu smo. Ne vidi se dobro zato što je prozor od
prozor je od komandnog ovog terminala, pa onda nije lepo ufasovan ili tako nešto, pa sam ga teško našao, ali sam ga našao kada. Idem ja sad u taj prozor da vam pokažem šta sam htio da vam pokažem. Ima jedan control L da skočemo gore. Šta ću prvo da pozovem? Octave Clip. Evo ka, command line interface, imajte u vidu da ja imam 30,5 godina radnog staža, te kao takva sam mator čovjek i navikao sam na command line. Ja sam naravno pripremio ovo predavanje, ja sam začudo pripremio ovo predavanje i ovde imam jednu listu promenljivih koja se zove EE2, logično ga naziva. I ta, ja sam sad loadovao sam te vrednosti i sad kažem HOS, HOS. Evo ga, i kaže imam A0. To A0 je matrica, samo ja da bacim pogled, izgleda mi da jeste 0,0, jeste, 1,1, jeste, ups, nije 1,1, nego -1, -1, Poslednja vrsta, samo sva sreća, nije mi od značaja. Ne slaže se, samo sačekajte da to pokušamo da sredimo. Dakle, A0 je jednako, možda bolje da ne pokušavam da sredim, ali to je jače od mene. Dakle, šta ću da iskoristim? To ću da iskoristim A, ne, čekajte, da jedno propastim odmah, nego neka bude AX probno, da bude jednako A0 od, pardon, bude A0 i to ću da uzmem od A0 prvu i drugu vrstu, znači 1.2.2, ovo nije Python, ovo je Octave i onda će da bude dvotačka, bilo koja kolona i onda ću da na to spustim dole, da stavim jednu tačku zapetu, još jednu kolonu, to će biti minus A0 od 3 zapeta dvotačka. Dakle, ja sam to naravno formirao sa biranjem, ja sam unio samo matricu A i onda sam zaboravio da stavim minus ispred. Ok, ajde vidimo kakav je taj AX, aha, dobro je, izgleda da je taj AX dobar, pogledajte. Kolona zbir, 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 aha, dobro, ovo je minus 0, to je dosta dobar znak. Minus 0, dobro, sve vredo, to je to. Dakle, A0 će da bude jednako AX i onda ću da kažem clear AX, da mi ne kvari pogled, nije clear, nego clear AX, ok. I sad kažem whose, ok, i imam A0, evo ga A0, dobro, kontrola, ne baš, super. To smo završili, dakle, otklonio sam problem, sad čekajte, samo save EE2, da ne zaboravim to za sledeću generaciju. E sad, šta sam ja hteo da vam kažem? Hteo sam da vam kažem, imam i vektor. I vi možete da lupite bilo kakav vektor struja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Imam 7 struja, pa mi je logično da ih zovem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kad lupam vrednosti, kad izmišljam vrednosti, neka budu tako. Onda kažem A0, zvezdica i, šta će da mi kaže? Ups, ne daj mi 0. Dakle, ako izmislite bilo kakve vrednosti struja, za vektor struja neće vam biti zadovoljen Kirchhoffov zakon za struju. Ok, good. Jer Kirchhoffov zakon nameće ograničenje. Tih ograničenja ovde prividno ima 3, realno ih ima 2. Rang matrice A vam daje koliko ograničenja za struje vam Kirchhoffov zakon za struje propisuje. Ok, vidimo dalje. Kažemo ovako, aha, to nije tako, nego moram da uvažim ono što sam vam napisao na tabli, a to je da grane stable imaju struje koje su zavisne od struja spojnice, a spojnice mogu da izmislim kako hoću. I kada to primenim i ostavim struje za 2, 4, 5, 6 i 7 iste, ja ću da dobijem vektor I2. I ovaj vektor I2, gde dobijem I1 po formuli koju sam vam napisao na tabli, koju sad vidim, evo ga, minus I2, minus I5, minus I6, minus I7, dakle dobijete minus 20. Isto tako I3 dobijete po formuli koja je napisana, dakle mislim da je sa plusom nešto, dakle, ne, minus I4, pa su ovi ostali sa plusom, dobijete 14. Ne sad, kad kažem A0, zvezdica I, opet nisam dobio A, zvezdica I, nisam dobio što treba. Međutim, ako kažem A0 zvezdica I2, ups, dobih 3,0. A0 zvezdica, ne A0, nego A zvezdica I0, dobro, šta se odbuni, nije I0 nego I2, evo da, dobih 2,0. Dakle, kao što vidite, ovaj vektor I2 je vektor koji vam zadovoljava Kirchhoffov zakon za struju. Međutim, to u linarnoj algebri se podigne na viši nivo. Vektori kojima kada sa desne strane pomnožite matricu, dobijete rezultat nula vektor, se zove null space. Dakle, taj prostor koji vam linarni vektorski prostor koji vam zadovoljava, to
je null space matrice A. Prema tome, vama struje koje zadovoljavaju Kirchhoffov zakon za struje, za dato kolo, pripadaju null space-u, to ste učili, ne znam kako ste to, da, naravno ste učili, na linernoj algebri, kako ste to zvali, ne znam, to se zove još i kernel. Dakle, to vam je za datu matricu null space. E sad ima još nešto tu. A to je, ovi pivoti su potencijalno interesantni, da li sam imao još nešto ovde da vam ispričam, samo da se setim? Ne, ništa, uveo sam null space, ako se setim, vratit ću se. Čekajte samo da se vratim na snimak. Evo, dakle, sad smo dobili to šta je null space. Dobili smo šta su spojnici i dobili smo stavu. A to smo dobili Gaussovom eliminacijom. Ima još jedna fora tu koja je važna. Sećate se da sam vam spominjao numeričku grešku. I naravno kako to bila, usud me naterao da mi se ta numerička greška pojavi ovde. Sećate se onoga minus nula. To je stvar koja mene beskreno iritira, zato što plus nula, minus nula, dakle ovde minus nula, za šta se tu desilo? Desilo se to što nije radio u integer aritmetici i onda, mada mi ne verujem da je tu nešto mnogo značajno moglo da se desi, nastane problem. Dakle, kada vi gledate pivote, evo ga ovde pivot, to je 1. Ako je 1, to je različito od 0, that's fine with me, ne možemo šta da se sekiramo oko toga. Ovde imam 0. Međutim, ako radite numerički račun, da li je nešto jako mali broj ili je zaista 0, to je problem. I tu greška odsecanja i zaokruživanja, dakle, efekti konačne dužine reči prave jezive probleme. I to je ono sa čim se svako ko radi simulacije redovno maltretira. Međutim, ako se bavite ovim topološkim analizama na nivou linearne algebre, to vas je baš briga. Pogotovo vas je baš briga u Pythonu, gde kažete da je matrica A sa ovim tipom podatka integer 64, ne treba 64, on je integer 32, integer 16 vam je najverovatnije dovoljno. Dakle, ako su u pitanju integeri, radi se integerska aritmetika. Sa integerskom aritmetikom nemate problem sa greškom za okruživanje i onda ako je nula, to je sigurno nula, nema nikakvog problema tu. Vodite računa da bilo koji element matrice A, dakle A, I, J, pripada skupu koji može da bude nula, može da bude minus 1, može da bude 1. Dakle, jako mali skup mogućih vrednosti imate za matricu A. Ok. Dakle, dobi smo stablo, reši smo Kirchhoffov zakon za struje. Imamo još jedno pitanje koje ovde moramo da rešimo. A to je koliko nam jednačina daje Kirchhoffov zakon za struje. Odgovor na to je daje vam koliki je rang matrice A0, odnosno matrice incidencije, odnosno matrice A, pošto linerno zavisno jednačinu matrice A izbaci napolje. Dakle, imate n, n minus jednu jednačinu. Zašto sam to pričao? Pričao sam zbog toga, evo i ovde piše, da imam nepoznatih i k kojih ima nb, u k kojih ima nb. Ok. Mogu da dodam na nepoznate i potencijale čvorova vk, pri čemu njih ima nn minus 1. I sad, ako ja i njih računam kao nepoznate, a uveo sam ih ovde kao nepoznate, moj ukupan broj nepoznatih je 2nb plus nn minus 1. U konkretnom slučaju, to je 14 plus 2 čvora, 14, 16. Vodite računa, ni bednijeg kola, ni većeg broja jednačina. Dakle, 16 jednačina za ovako malo kolo, ozbiljan problem. Mislim, ozbiljan problem ako ćete vi da fizikališete i da rešavate to. E sad se postavlja pitanje zašto meni to brojanje potrebno. Smisao topološke analize kola, smisao pisanja Kirchhoffovih zakona za struje i napone na jedan organizovan način je izbegavanje metoda sumanutog pisanja jednačina kako su fizičari imali kada su rešavali električna kola u početku električnih kola. Dakle, ovu jednačinu, onu jednačinu, pa dobijem linearno zavisne jednačine, pa šta sada da radim, pa koliko im jednačina? Vodite račun. Da ako imate 16, na primjer, nepoznatih veličina, odgovor, odnosno rešenje će da bude i 1 je jednako, i 2 je jednako, i 3 je jednako, i tako dalje, v, u, pardon, 1 je jednako, do u 7 je jednako, imam da je v1 jednako i da je v2 jednako. Pa tako imate ukupno 16 jednačina. Dakle, vi morate da napravite linearno nezavisne jednačine, 16 komanda, koje ćete raznim transformacijama da pretvorite u 16 odgovora. A te transformacije su pomnoži sa konstantom, podeli sa konstantom, dodaj na levu i na desnu stranu isto i tako dalje.
Dakle, vama broj jednačina koje su nezavisne, koje vam daju neku informaciju, ne ono da jednu jednačinu uzmete pa je ponovite 16 puta i dobijete 16 jednačina, nego 16 nezavisnih jednačina vam je potrebno da biste dobili 16 odgovora za 16 nepoznatih. Zato brojimo sada jednačine. I odgovor je da ovde imam nn minus 1 jednačinu. Kad imate malo kolo, to nije problem, možete da se snađete. Ali kad imate veliko kolo, ne možete da se snađete. Morate da imate formalnu proceduru, morate da imate algoritam i najbolje da taj algoritam izvodite vi nego mašina. I to je to. Dakle, ako je regularno kolo, o čemu će biti još reći malo kasnije, onda imate nn minus 1 jednačinu po Kirchhoffovom zakonu za struje. Dakle, nn minus 1 jednačinu vam kontribut Kirchhoffovom zakonu za struje. Ok, to je to. Dakle, šta smo uradili sada? Nađu smo stablo Gaussovom eliminacijom. Dakle, kako se određuje stablo kola? Tako što algoritam vi crtate? Ne. Tako što napišete matricu incidencije, svedete je na row echelon form, na reduced row echelon form, i svi pivoti koji su vam se pojavili su vam indeksi, to su vam mesta gde se nalaze grane stabla. Dakle, stablo se dobija linearnom algebrom. Ok. Posebna radost zbog koje se radi metod konturnih struja, ili ako izuzmemo mentalnu akrobatiku ili ne znam nija šta već korisno, će da bude posledica toga, pogotovo ja, obratite pažnju da jako važno je da hemijskom olovkom to sve pišete, nikako ne smete da pišete običnom olovkom, zato što obična olovka kvari mentalne procese. Dakle, poenta je u tome da Kirchhoffov zakon za napone je izražavan preko kontura, jeste u Kirchhoffovo doba. Međutim, među vremenu je napredovala i primjena matematike u elektrotehnici, kao čekaj, a što bi se ja bavio konturama? Zar mi nije jednostavnije da uvedem malo pomoćnih promenljivih i onda da proširim sistem? I pogledajte šta sam dobio. Evo ovde. Dobio sam 7 napona izraženih pomoću još 2 potencijala, još 2 dummy variables koje sam uveo u ceo sistem. Dakle, ja sada koliko imam jednačina po Kirchhoffovom zakonu za napone kada su napisane na ovaj način? Dakle, gde je taj način? Evo ovde. Koliko ovde ima jednačina? Ovde imate jednačina kojih ima nb. Dakle, imate po svakoj grani izražen napon grane preko potencijala čvora. Aha, super. A šta s tim? Pa vidite šta je. Ja sam za to, da bih to dobio, uveo novih promenljivih koliko? Ovoliko. nn minus 1. Ne, sad šta ja da brišem ovde kako bih malo se sa tablom izborio. Ovako. Mislim da ovde je krpa sporna. A, ne. Samo da pokušam ovako, jer imate različita za struganje različitih hemikalija. Ja mislim da mi ovde više ne treba ništa, ali ajde da odavde pa na gore prišli. To je standardno očekivani problem da će na energetskoj elektronici valjda bude jeziv problem veličina. Uf, ima veze. Zaboravio sam da vam pokažem onaj primer sa kolom koji je patološko, koje se baš ne uklapa u sistem. Ali nema da se ispričamo ga posle, ako se setim kasnije. Pitanja? Ovo toliko dobro briše da se sva prljavština koja je ostala vidi. Hajde kažem da je to to. Dobro. E sad šta sam htio da vam kažem ovde? Htio sam da vam kažem da, koji sad beše piše, puno se ovaj dobro. Ja sam napisao jednačinu kao u minus a transponovano b, da je jednako 0. Ok. Kako to izgleda? To kaže ovako. U koji ima dimenziju, koliko ima kolona, 1 puta 1, koliko ima vrsta, nb, minus A transponovano, ja ću sad da ga stavim u zagradu da znate na šta pišem dimenziju, ne na A, nego na A transponovano. A transponovano, koliko ima vrsta, koliko ova ima kolona, dakle to je nb, puta koliko ima vrsta, nn minus 1, puta v koje ima koliko vrsta, nn minus 1, puta 1. Dakle, to kad pomnožite, ovaj middle index će da nestane, ostane nb puta 1, oduzmete jedno od drugog, to treba da bude jednako 0. I tu ukupno imate nb jednačine. Kakve su te jednačine? Linearne. Te linearne jednačine su sto još i homogene.
pa ja opet mogu da radim linarno kombinovanje vrsta. Ja mogu da prepakujem te jednačine bez straha šta će da se događa sa right hand side vektorom, pošto nulu kad množim s bilo čime dobijam nulu, kad nule dodajem na nule dobijam stalno nule, prema tome right hand side mi je I don't care about, dakle nemam šta da mislim s njim. Dakle, e sad kad smo tu, ide nova stvar, kaže ovako, a što bi opisao tako? Ajde da napravimo fundamentalnu razliku. Da napišem minus a transponovano puta v plus u da je jednako nula. A? Šta kažete na to? Da li je ovo isto? Jeste potpuno isto. I zašto bi neko normalno ovo napisao na ovaj način? A, da li ja to da pišem ili ja to da ne pišem, pitanje je sad. Dakle, ajde da pokušam jednom da napišem, ali neću nikad više. Ovako. Minus a transponovano. Gde je a? Da, kako da ne, a? Matrica a? Beleške za predavanja? Samo sekund, moraju da budu tu negde. Ne, ovo nisu. Da nije neko video gde se stavio beleške za predavanja? Znam da sam ih imao. A, while you would excuse me. Čini mi se da će jednostavnije biti da ovu matricu koju sam upravo... Čekajte. Možda mogu da rekonstruišem odavde šta je bilo matrica A. Dobro. Minus A transponovano. A transponovano, A transponovano. Dakle, ovako. Minus A transponovano V. Dakle, ovako. A ovde će biti V1. Ovde će biti V2, ovde će biti U1, U2, U3, U4, U5, U6, U7. Ok, to je to. E sad ovako. Prvi deo kaže ovde je jedinica 0, 0, 0, 0, 0, 0. Tačka 1. Tačka, tačka 1. Tačka, tačka, tačka 1. Tačka, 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 tačka 1. Mislim da vam je sad jasno što sam hteo da kažem ranije, da će mi biti problem tabla i da zna da bude dosadno. I imamo još ovo, tačka, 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 jedan, tako. Dakle, ovaj deo sa U smo završili. Aha, nisam još to napisao baš lepo kako treba. Dakle, ovo možete da napišete u matričnoj formi ovako. Minus A transponovano i puta... Ovdje će mi biti V vektor, U vektor, te je jednako nula matrica. E sad ćemo malo da napišemo posle tu dimenzije kada obrišemo ovo dole. Zapravo ovo dole mogu već i sada da obrišem, pošto sve što mi je trebalo sam obrisao, ali mi je zato ostalo ono što mi ne treba, kada to naravno obično biva. Kritikovao sam sobstvene beleške za predavanje da nisu lepo napisane, onda sam ih izgubio. E, vezi, tako to biva. E sad pazite ovo. Zašto ja pišem ove matrice? Zato što hoću da izvršim Gaussovu eliminaciju. I ta Gaussova eliminacija će mi dati matricu kontura. Dakle, ne znam šta sad više da se bavim sa matricom kontura tako što sam crtao, pisao i tako dalje, nego će mi to biti rezultat linearne algebre. Jednog reduced row echelon form i taj reduced row echelon form će da mi počisti potpuno nepotrebne potencijale čvorova izjednačenja. Ok, sad ćemo da vidimo šta ćemo tu da dobijemo. Okay. E sad, ovo sam završio sa I matricom. A sad imamo ovako, čemu je jednak U1? U1 je jednako V1, pa još minus, minus tačka. U2 isto tako, minus 1 tačka. Čemu je jednak U3? U3 je V1 minus V2, pa pišem obrnuto, minus 1, 1. Pa onda šta se događa sa četvorkom isto tako, minus 1, 1. Pa šta se događa sa peticom? Petica je V2. Znači, minus 1, V1 nema veze, minus 1, minus 1, pa završili smo relativno lako. I to je to. Dakle, šta je ovo? Pogledajte kako izgledaju te matrice. Dakle, matrice su minus A transponovano. Tu minus A transponovano ima koliko vrsta? N, B vrsta puta N, N minus 1. Pa onda imam blok. Pa ide blok I. Kod tog bloka I ne piše šta i kako i to morate da provalite iz konteksta. Dakle, to je I koji je NB puta NB. Koliko ima grana, toliko ima... To je dimenzija te jedinične matrice. Ok, onda koliko je ovo sve ukupno?
ja imam NB, NB vrsta, to je to. Dakle, imam NB, inače ne bi išla ovakva matrica, ne bi mogla da se spoji, pa onda imam ovde puta NN minus 1 plus NB, plus NB. Pa to množim sa matricom koja se sastoji iz V, koja je NN minus 1 vrsta puta 1. I ovde je U, koje je NB vrsta puta 1. Kad naređate te dve u kolonu, dobijete NN minus 1 plus NB, pa onda to puta, puta 1. I sad pogledajte, centralna dimenzija se pojedu, ostane vam NB puta 1. I to vam daje nulu matrica, dakle nula, koja ima NB nula poređenih po vertikali. Dakle, NB puta 1. I ovo su dimenzije. Ovo vam je ta matrica, dakle, A minus A transponovano puta I, to je ovo ovde. Ups, bez ovih oznaka koje su meni pogledne. Ovo U, V, to je ovo ovde, I nula, mislim da vam je jasno šta je. Kakve veze ima to sa nadam? Kaže ovako. Prvo, zašto sam ja radio tumbanje? Radio sam tumbanje da prebacim na levu stranu V I V ove, zato što hoću njih da eliminišem prve. Oni hoću da mi budu prvi kandidati za likvidaciju, da njih izrazim preko ostalih napada. Hajde da vidimo kako to izgleda na oktevu. Oktev, oktev. Sad da probamo, sad neka vam je Bog na pomoći da vidimo kako će to da izgleda. Ok, evo vas. Oktev, ne, ne. Nećemo da se pređemo, moram prvo da prebacim prozor I prikazivanje. Čekajte samo sekund da ja to nađem. Prozor. Evo ga, pravi prostor. Idem ja sad ponovo na oktev. Kontrola. Šta meni interesuje? Meni interesuje da napravim jednu blok matricu. Kako ću zovem tu blok matricu? Mogu da zovem DM blok matrica. Nemam pojma kako ću da zovem drugačije. I ona će da se sastoji iz minus A transponovano, a onda ćemo na to da dodamo još jediničnu matricu I od 7, zato što imam 7 vrsta. I sad, ovo bi trebalo, ako izumemo ove minus nule koji su dodatni radost Evrope, kojih ima 3 komada, dakle što imam neke minus jedinice tamo 4, pa da, lično, to je to. Dakle, to je ona matrica koja piše tamo na tabli koju sam ja sam ukom napisao. A možete zamisliti na šta bi ličilo sad? Da ja krenem po ovoj tabli, ovako, mikro, da svodim to na reduce row echelon form. Ok, a sad kaže ovako, blok matrica RRF, reduce row echelon form, je jednako RRF od blok matrice. Dugo mu je trebalo. Pogledajte šta sad imam. Sad imam jednu matricu koja mi kaže koliko je V1, koliko je V2. A onda posle toga imam još jednu matricu koja mi daje veze između napada. Pogledajte, odavde na dole nema ni jednog više, nema više ni jednog potencijala čvora. Dakle, posle drugog reda su potencijali čvorova nestali. I onda je ostala jedna druga matrica, a ta druga matrica se sastoji iz ovog dela ovde. Sad koliko to možete da pratite, ne znam, ja ću tu matricu da zovem B. I ta matrica B će da bude jednaka. Sad ću da slajsujem prethodnu matricu koja se zove blok matrica reduced row echelon form. I vidite koliko je moćan taj reduced row echelon form. Moje maltretiranje da ja to dobijem ručno, pa to bi bila potpuna katastrofa. Međutim, vi samo to kažete, reduced row echelon form, i to se završi bez muke. Dakle, BM reduced row echelon form, i sad šta ću da uradim? Hoću da izdvojim vrste koje su, e sad treba držati koncentraciju, 2, 3, 4, 5, 6. Što 6? Treba da se, aha, jeste, 2 do 6, jeste tako, zato što nije Python. Znači, to će da bude 2, 2, 6, 6, 7, čekaj, ne, malo Python, malo ne Python. Od 3 do 7, 3, 7, ok. To sam već I pričao na praktikom iz softverskih alata u elektronici, da imate Python Day i Octave Day zbog tih indeksa, jer se namučite, sačujem Bože. E sad da vidimo šta će da se događa sa indeksima kolona. Indeksi kolona će opet da počnu od 3, ali neće da ide do 7, nego će da ide 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tako, 9 jeste 9. 9, zatvorimo u zagradu, ups, i evo je B matrica. E sad tu B matricu treba prepisati, e ja ne znam baš kako ću ja tu B matricu da prepišem.
Zato ću ja sad da uzmem da napravim pauzu, da ja tu B matricu, da ja tu B matricu odštampam i, ok. Dakle, što kaže vreme, koliko ja vam pričam? Pričam vam vreme, 39 minuta tamo. Sad ću ja da uzmem da napravim pauzu i da odštampam. Klik. Evo što kaže vreme, dobro, 2 minuta sam potrošio, nije strašno. Dakle, idem ovde na ovom satu do 47. Dakle, kad ja uradim od ove matrice reduced row echelon form, dakle od ovoga se preko reduced row echelon form, dakle r, ref, dobije sledeća matrica. E, sad ovako, deo koji ćemo prepisati, znam na pamet, 1.1. Dakle, zato sam i radio reduced row echelon form. Onda, tu nešto ima, dakle tu ne znam šta je, nik me briga, onda imamo ovde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? Onda ovde je blok koji mene zanima gore, mogu da ga posle negde napišem. Međutim, ide blok koji mene zanima, koji kaže 1, dakle ovde je U1, ovde je V1, V2, U1, U2, U3, U4, U5, U6, U7. Ok, sad ćemo da uzmemo da to zavrnemo ovako. Ovde se nalazi nešto. Dakle, ovde se nalaze neki brojevi koji me uopšte ne zanimaju. Dakle, sad me uopšte neće to tangirati, mogu posle da ih rekonstruišem, nije nekako. E sad ovako, moj point je, dakle, da mi se ovde nalazi 1, tačka, tačka, minus 1, tačka, tačka, minus 1. Ok? Onda, 1, mislim da sam malo preterao ovde sa vrstama, dobro, to ćemo da sklonimo dva komada. Dakle, 1, 0, tačka, tačka, čitam pogrešno mesto, excuse me, pogrešno sam napisao, 1, samo 0, 0, minus 1, 0, 0, minus 1, e sad, excuse me, ovo znam, sve sam čuo, sve redu, 2, 3, 4, 5, baš tako je, dva donja reda brišem, odlično, jedna dobra vest nazad, to je to, zato što sam ih nacrtao gore, ok, i ovo ćemo da skratimo. Evo imamo gde se nalazimo dalje, onda ide, jednostavnije da pišem po kolonama, 1, 3 tačke, dobro, slaže se, onda ide tačka, tačka, 1, tačka, tačka, onda ide minus 1, minus 1, minus 1, tačka, tačka, pa onda ide tačka, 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 1, tačka, pa onda idu tačke do poslednje jedinice, ide minus 1, minus 1, tačka, minus 1, minus 1. Ne, ok, to je to. Sa šta je suština? Suština u tome da, e sad vidimo šta je ovo. U1 je jednako ovome. Ako je tome jednako U1, a U1 je isto što i V1, mogu čas posla da vam rekonstruišem i gornju jednačinu. Dakle, evo vam ga. Znači, U1 plus U4 plus U7, dakle U4, U7, tako je, to je to, dobit ćete, jeste važi sve redu. Znači, šta će bude? Ovde stavim tačku, onda gde imam? Ovde imam minus 1, ovde imam minus 1, ok? A V2 mi je jednak u koji deše broj? U2 nije, U2 je isto što i U1, to mi je jednako u, recimo, 3, ok, jeste, U3, a U3 mi je jednako, sasvim polako, U3 mi je jednako minus U4, što mi ne znači ništa. Dakle, nisam, ajde kažem, neću sada da vam... Ovaj gornji sam uradio red, a ovaj V2, kako ću da izrazim V2, mogu da ga na različite načine napišem, ali ajde sada da ga uradim na najgluplji mogući način, da mi bude minus U7. Dakle, evo ga ovde minus 1, tačka, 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 tačka. Dakle, može 5, može 6, najverovatnije nije tako, nego ga je izrazio preko 2 i 3. To ću da proverim posle. Šta je suština? Suština je da je ovo ovde, izvinite što je bilo dosadno, ali šta da radimo? Jedna matrica. T
ta matrica, nju ćemo da zovemo B. I to mi je matrica kontura. Šta mi ona kaže? Kaže da je U1 minus U4 minus U7. Dakle, U1 minus U4 minus U7 jednako nula. Dakle, taj mi je prvi red. Sad čekaj, samo da zaklopim ovo. Dakle, prvi red, ovaj ovde, matrice B, mi kaže da je U1 minus U4 minus U7 jednako nula. Onda, drugi će da mi kaže da je U2, pa isto to, dakle, druga kontura. Evo, druga kontura. Ja, naravno, neću imati dovoljno broj flomastera da raznobojim sve konture. Pa će onda da bude treća kontura koja može da bude u nekakvoj zelenoj boji, tu ću verovatno da stanem, da je U3 minus U4. Dakle, evo, ovo je kontura pod 3. I tako dalje. Dakle, svaka od ovih vrsta matrice B vam daje jednu konturu. Dakle, kako ste dobili konture, što je bio glavni domet ručnog rada na osnovama elektrotehnike? Pa dobili ste ih metodama linearne algebre. Osim toga, dobili ste i grane U1, U2, U3, evo ih ovde, i te grane su vam pivoti. Dakle, naponi tih grana su vam izraženi preko napona ostalih grana. Dakle, šta to zapravo znači? To znači da ostale grane mogu da vam daju, ako date, izaberete te napone, mogu da vam daju napone ove tri grane. Dakle, ovde nemate pivot, čekajte, ovde ima nešto što nalikuje na pivot i ovde ima nešto što nalikuje na pivot. Šta će to biti? Hoće li to biti spojnice ili će to biti grane stabla? To će biti grane spojnica. Zašto? Šta vam je ovde stablo? 4 i 7. Pogledajte, 4 i 7. Dakle, napone U4 i U7 možete da izaberete kako vam padne na pamet. I ako njih izaberete kako vi hoćete, dobijete koliko vam je V1, dobijete koliko vam je V2, dobijete sve ove pivote vi dobijete. Dakle, ono što je the rest, ono što je remaining, to su vam grane stabla. Te grane stabla birate napone kako vam padnu na pamet i te napone vam, samo oni vam odrede sve ostalo. Reduced row echelon form vam je sveo na gotovo dobijanje odgovora za sve napone spojnica. A grane stabla, tačno dve grane, možete da izaberete njihove napone kako vam padne na pamet. Kao što ste struje spojnica mogli da birate kako vam padne na pamet i one su vam davale struje grana stabla, tako ovde imate ograničenje koje kaže napone grana stabla, to je ono što vam kaže Kirchhoffov zakon za napone. Napone grana stabla možete da birate kako hoćete, a ovo ostalo je ono što ispadne. To su ograničenja koja nameće Kirchhoffov zakon za napone. I dođu smo do B matrice, dođu smo do Kirchhoffovog zakona za napone. Šta kaže kada redukujemo ovo? Dakle, kako izgleda posle redukcije ove matrice na reduced row echelon form? Ova matrica ovde, koju ću, evo ovde, cela, mogu da zovem, nemam bolji naziv, neka bude X matrica. Imam X, imam da je U, V, U, jednako nula, ovo je nula za V-ove i ovo je nula za U-ove. Dakle, mogu da uzmem da to razdvojim na blok matrice. I kad razdvojim blok matricu X, šta ću da dobijem? Dobit ću da mi je B puta U jednako nula. I to vam je izraz i iskaz Kirchhoffovog zakona za napone na kakav ste vi navikli na osnovu elektrotehnike. Međutim, ja sam to koristio u praksi za 30,5 godina tačno nula puta. Dakle, nikada nisam pisao, mislim, ono, tu i tamo ponekad, znate, imam tu konturu, pa mi se tu indukuje, pa šta je problem i tako dalje. Međutim, samo crtanje grana stabla, samo izdvajanje kontura, nikada mi nije se pokazalo potrebno u praksi. Ono što mi jeste potrebno, jeste da izrazim neke napone u funkciji nekih drugih napona, a odgovor na to mi daje linearna algebra. Ono što je prednost, prednost je što su ove matrice koje sam stavio ovde, ova proširena matrica koja sad stoji, ova blok matrica minus A transponovano I, dakle, to je matrica čiji elementi su 0, plus 1 i minus 1. Dakle, nema greške odsecanja, nema numeričke greške, nećete sa korenom iz 2 da množite neku vrstu, jer nema nikakvog smisla. Možete da množite sa minus 1 ili da sabirate i oduzimate. Dakle, nema upliva bilo kakvih floating point brojeva,
nema nikakve numeričke greške od secanja i vrlo lako određujete rang. Vrlo lako odredite da ovde pivota nema, jer je ova nula zaista nula. Ne morate da filozofirate da li je broj blizak nuli ili je tačno nula. Ok, i ovde ću da stanem. Neću da vam pričam mnogo, jednu samo stvar da vam kažem. Šta su vam dopušteni naponi grana? Dopušteni naponi grana su vam null space matrice B. Dakle, to su oni vektori koji kada se s desne strane pomnože sa matricom B, kad pomnože matricu B s desne strane, daju nula vektor. To je null space, to je kernel. Dakle, kao što vidite, Kirchhoffovi zakoni su u jako lepoj formi i jako lepo se uklapaju u linearnu algebru. E, sad ja pravim pauzu da danem dušu.